Kao što vam je dobro poznato, pozicija Srbije u regionu sa jedne strane politički govoreći nije ni malo jednostavna, ali ono od čega nećemo odustati i ono u čemu smo potpuno rešeni jeste da Srbija jeste, biće i treba da ostane faktor stabilnosti u regionu. Taj svoj stav faktora stabilnosti u regionu mi potvrđujemo na nekoliko načina. Jedan od načina svakako jeste da uspevamo da prećutimo i uzdržimo se od odgovora na provokacije. A tih provokacija ima stalno i, kao što dobro znate, u prethodnim decenijama negde je postala jedna vrsta hobija ili redovnih aktivnosti da u vreme predizbornih kampanja u regionu Srbija bude prozivana. Ne odreagujemo na to na onaj način na koji bismo mogli da nanesemo štetu i sebi i drugima. Sa druge strane, tu svoju rešenost ostanka faktora stabilnosti u regionu da bismo sačuvali i političku stabilnost i mir, što nam je svima neophodno i nasušno potrebno, mi potvrđujemo i svojim inicijativama. I upravo inicijativa Mini Schengen, koja predviđa i koja se zalaže za jedno čvrsto tržišno objedinjavanje regiona, koja šansu za čitav region vidi u jačanju infrastrukture, u jačanju ekonomije, u jačanju svih onih sloboda na kojima počiva Evropska unija, dakle slobodnom protoku roba, ljudi, kapitala, ideja, Srbija sa takvim inicijativama izlazi pred svoje partnere u regionu. Srbija je protagonista tih ideja i, kao što možete da vidite, zahvaljujući toj inicijativi koju je predsednik Vučić pokrenuo još od novosadskog sastanka sa premijerima Severne Makedonije i Albanije, sve više dobija na značaju, a ono za što ćemo se zalagati u narednom periodu jeste da i ostale učesnice Zapadnog Balkana privolimo i ukažemo im na to koliko dobra možemo svi da imamo od toga. I da završim, za razliku od onih krilatica koje su još od prve polovine 20. veka glasile da je uspešan region i uspešan Balkan moguće ako Srbiji slobite kičmu i ako Srbiji nije dobro, Srbija ima svoju poziciju koju i promoviše i sprovodi, a to je da Srbiji ne može da bude dobro ako je svima drugima loše. Dakle, samo kada je Srbiji dobro, biće dobro i svima drugima. Nastavit ćemo da vodimo tu politiku u odnosima sa bilo kojom državom regiona i ne bih iznosio pojedine niti etiketirao određene vlade i države.